Ok, ljudi, danas smo moja mama i ja spremili jako zanimljiv video za vas, a to je koliko dobro ja poznajem svoju mamu. Imali smo koliko dobro moja mama poznaje mene, a sada je vrijeme da vidimo da li ja uopšte znam nešto o svojoj mami ili samo govorim da je volim, a ne znam ništa o njoj. Tako da, mama, što misliš kako ću raditi ovo? Ne znam. Da, dobro. A je, pa krenemo, znači ja odgovaram na pitanja i moja mama naravno čita pitanja sa telefona koje je napisala i naravno onda mi govori da li sam tačno ili netačno odgovorio. Tako da možemo da krenemo. Kad sam rođena? 16. januara 1974. Treći. Znači 1973. Da. Pa prc mi lojka, dobro, idemo onda na sljedeće pitanje. Koliko imam godina? 49. 8. Ne mogu da to. Idemo na Da, volim da jedem. Testo. Kao krofne, kao i ja. Krofne, testo, nebitno šta, testenina, da. Da. Makar da. I voće, povrće. Pa dobro, ali najviše testenine i te stvarčice, kao i ja. Ja to najviše volim da jedem. Tako da, jesam ovo barem odgovorio tačno. Pa prilično. Ću li nešto pogoditi? Omiljena boja? Crna. Da. Kako volim da se oblačem? Voliš da se oblačiš onako casual? Šta je to? Casual, znaš, onako kao neke obične farmerkice, onako, ne farmerkice, nego nešto onako lagano, ono, kao neke trenerkica, kao pantalone, trenerkice, pantalone, majčica, onako obično, ono, majica, pantalone i čizme, patike, nešto, ništa posebno, ono, ne znam, obično se oblačiš, da, onako. Ne volim da se na... Ne voliš minđuše, ne voliš nešto da imaš na ustima, šminku, labela možda nosiš ponekad, ali ne voliš da se šminkaš i to. Kakav mi je karakter? Karakter ti je jako gadan, znači jako gadan, jako odvratan karakter imaš, u jednom trenutku si divna, u drugom trenutku me psuješ, jel mi kevu, govoriš mi da sam glup, ružan, odvratan, da me ubiješ, dobro ne baš, ali ovo ostalo je sva istina. Tako da imaš jako čudan promjenjivi karakter, kao i ja. Tako da, isti smo što se čitaš toga. Da li se brzo naljuti? Da, jako brzo kad je nečista kuća, ona odmah kreće na mene, odmah mi kaže da ništa ne radim, da sam lenj. Ali da li se brzo odljuti? Da, brzo se i odljutiš, znači ista je kao i ja, znači povukao sam to sigurno na nju. Brzo se i ja naljutim, poludim bez razloga zbog neke sitnice i onda se odljutim i onda mi posle bude krivo, ali to ti je tako. Koga volim više, životinje i ljude? Pa znaš što, ovo ti je dvosmisleno pitanje, zato što ja sam čovjek, a valjda me ne voliš najviše, tako da ja ću reći ljude. Više volim životinje! Zato što ljudi te uvrede, povrede, ujedu te za srce, da te najviše boli, a životinje ako ga ne diraš, on te ne dira. Da li pušim i pijem? Pa, što se tiče da piješ vodu, ne piješ nikakav alkohol, jesi pila? Ne. Ne, nisi ni pre. Jesam kao devojka, ali čašu piva, pa ali, napijem se. Ali to smo svi probali, pa čak da. Sam i ja probao, tako da svi smo... Ne mogu da pijem. Svi smo probali to. Što se tiče pušenja, ne pušiš cigare, a... Sram. Ne. Da li volim kič? Ne, to ti ono da ne. Minđuš i to, ne voliš to. Gdje sam živjela kao dete? Kao dete si živjela na selu, poljani sa divljim kokoškama i guskama i hranila si divlje kokoške i guske i od njih uzima i klala da bi jela. Ne sam klala. Ma šta si onda? Su klali. Pa znali, ti si ih jela. Morala sam da... Da li sam više volila mamu ili tatu? Pa pošto si dete, žena, to je devojčica, više si volila tatu. Pa nebitno, neko voli i mamu više kao devojčica. Da, ali ja mislim da si ti više volila tatu. Da. I mačka mi viče mama. Da li sam imala puno momaka? Da, mijenjala si ih. Ja mislim da si ih mijenjala svaki dan po 3. Ne znaš. Koliko si ih imala? Malo. Pa koliko? Pa ne znam, tačno, ali malo. Pa eto nešto tačno! Jel može se nabroji na prste? Može. Da li sam bila dobar drug? Sad si dobra majka, znači da si dobar drug. Da. Šta najviše volim da kuvaš? Najviše voliš meni da kuvaš,
Najviše voliš da kuvaš nešto lagano, kao što su, na primjer, makarone, pizzu, palačinke, joj. Joj, jedu mi se palačinke, ne mogu da ti obježam, ćeš mi ispraviti palačinke. Neću danas. Nabroj dve moje omiljene serije. Imaš omiljenu seriju? Mm-hmm. Prva je Pokucaj na moja vrata. Herše nije dur. Ne. Herše, ne? Ne. Kako smuvati oca od mog muža na najlakši način? Ne. Pa koja ti omina? Ne znam. Ne znam. Evo, ne znam. Sultan Sulejman. I? I? Pa molim se se. Ne bih. Ma daj, molim ne. Da li bi ikad otvorila YouTube kanal? Da li bi ikad otvorila YouTube kanal? To je jako dobro pitanje. Ne. Nikad. Matora. Pa nema veze što si matora, ljudi vole matore koke, matora piletina. Matora kokoška je bolja nego mlada piletina. Više iskusnija mlada, velika kokoška nego mlada piletina. Ti znaš, koja mi je omiljena mačka? Omiljena Kate. Kate. Što je imaš? Sram. Omiljena mačka, dies dormi. Sram te bilo. Koja je prva stvar koju sam ti prvo kupila? Ovo mi je prvi put kupila, koja je ova godina bila? Ovaj medved mlađi od njega 3 godine. 3 godine je mlađi ovaj medved. Znači ja ovog medveda imam od kad sam skoro pa mali. Skoro mali. Ovaj medved je medved u plavoj kući. Ne znam da li ste vi, vjerovatno vi ne znate za to, ali to je pre bio crtani, kao crtan serija koja se prikazivala na RTS, ja mislim. Ja mislim da. I tako on je kao rekao, laku noć, deco, ovo ono. Bilo je jako zanimljivo i mama mi je kupila... Medo u plavoj kućici. Da. I mama mi je njega kupila. Ako se pitate šta mu je sa nosem, nos je pojao pas koje više nema, nažalost. Ali ja mislim da je ona, ili je čupko, ne znam koja, ali neko mi je otkinuo nos, nisu mačke. Ali ovo imam, ljudi moji, od detinjstva. Znači, ovo je jedina igračka koja je meni sačuvana, jedina stvar iz detinjstva. Tako da... Najlepša uspomena u vezi tebe. Pa to je lako, kad sam ti ispao iz... Kad si se rodio, sram to bilo. Da, kad sam se rodio, mama je rekla, juu, vidi mala devojčica. I onda su joj rekli, gospođo, to je muško. I ona je rekla, sam rodila. Pa šta je ovo, ko neka devojčica izgleda? E, a spavao je kad se rodio. Ovo je Jovina mačka. I on je malo bezobrazan. Isto kao njegova mama. Nje, on je moj nodi. Jovan voli ovako šarene mačke. Ja volim sive mačke, one uličarke. One, ove šarene. Ove sive su vam pravi uličarke. Kada vidite ovu, znajte da je uličarka. Ali to koje njega najviše voli. Uličarke! Da li imam muža? Da li imaš muža? Ovo je jako dobro pitanje. Svi me pitaju, da li imaš tatu? Da li je tata? De tata. Imam tatu i mama ima muža, naravno. Ali tata i njen tata, to jest njen muž, radi i da. I danas radi, a danas je subota, tako da nema ga nešto mnogo kući, tako da, eto. On ne voli mnogo ni da se baš... Da, i ne voli baš mnogo da se snima, tako da vjerojatno ga nikad nećete vidjeti. Možda, možda, ne znam ko će ga znati, ali nešto i ne vjerujem, ali ne znam. Tako da imam tatu, nemojte da brinete. Ima tatu. Imam ga. Volim da pijem više Coca-Cola ili Pepsi. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskoteke, zovu moju majku da poludi, da ode do nebesa. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskoteke, zovu moju mamu. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskoteke, zovu... Čuti! Ovo mala mečka od moje stormi. Vidite kako je lepa. Koja mi je želja bila kad sam bila mala? Medicinska sestra, htjela si da budeš gimnastičarka, htjela si da budeš prevačica, htjela si da budeš poznata, htjela si da budeš spasilac životinja, htjela si da budeš majka, htjela si da budeš u vezi, sve si ti htjela u prevodu. Je tačno? Da. I to su sva pitanja koje je moja mama postavila meni, što je smislila. To bi bilo to za video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Pišite mi u komentarima da li ste naučili nešto novo o mojoj mami. Ja sam, eto, naučio mnogo toga o mojoj mami.